Postoji nekoliko verzija, ali uzet ćemo Saganovog zmaja u garaži. Ja nemam garažu, ali imam dnevnu sobu. Recimo da vam ja kažem da u mojoj sobi je zmaj, veliki zmaj. Nije mali zmaj, veliki zmaj, pravi zmaj. Jedve stao u sobu. Vi dođete, pogledate, ne vidite zmaja, kažete, alo čoveče, nema zmaja, kakav zmaj? Ja kažem, nema, kako su to gluba pitanja? Pa zmaj je nevidljiv. A vi kažete, dobro, pa mogu da recimo osetim njegov plamen. A ne, plamen nema nikakvu temperaturu, toplotu, ne može da se oseti. Pa dobro, kažete vi, a da pospem malo ovog nekog pudera po patosu, da vidim otiske tih njegovih stopala. A ja kažem, ali on leprša, lebdi u vazduhu, ne dodiruje zemlju i ne može da dodiruje. Pa dobro, vi tražite da ga vi dodinete, da pipnete, da vidite da je tu. A ne može, on je bestelesni zmaj. I tako dalje u nedogled. To se inače zove ad hoc hipoteza, ali šta biste vi u tom slučaju zaključili? Posle nekog vremena i milion pitanja na koje ja dajem odgovore zašto i kako, moja tvrdnja da se u mojoj dnevnoj sobi nalazi zmaj ne može da se testira. Pa zaključili biste da sam ili lažov ili da sam jednostavno lud. E sad, jedino što nedostaje je da shvatite da iste te izgovore koriste sve crkve, svih religija na svetu, da bi na kraju mnoge čak otvoreno tvrdile da Bog jednostavno ne može testirati. Zato što je i njima dosadilo da izmišljaju nove i nove i nove i nove i nove izgovore zašto ovaj ili onaj i novi test za postojanje Boga ne može da se koristi. Prema tome, šta čekate da shvatite da su apsolutno sve crkve, svih religija, svi popovi, svi sveštenici, svi koji zastupaju tu budalaštinu, lažovi ili budale?